Uskoro, za nešto više od mesec dana, navršava se godišnjica smrti Kemala Montena, legenda jugoslovenske muzičke scene. Njemu u čast, pevači Jelena i Marijan Mladenović snimili su duet Uz tebe mogu sve. I oni su i moji gosti ovog jutra. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. I ono što jeste specifično za oboje, dakle, ti si radila sa Kemalom, poznavala ga, bili ste prijatelji, a za njega kažu, kako kažu, da je, kada zatvorite oči i slušate ga, kao Kemala da... Jeste. Kao Kemala da čujemo, da. Ja sam već od 2004. godine se, znači, možda čak i 2003. upoznala s Kemalom i njegovom porodicom i jednom nizu od njegovih saradnika. On je radio, naravno, i sa njim su sarađivale velike imena. Ja sam, eto, prva iz Srbije koja uspela da snimi duet sa njim i kasnije je bilo još mojih kolega, ali to zadovoljstvo koje sam doživjela da naučim puno od njega, evo sad kao da je tu, on prosto kao da nije otišao, to je uvek bio vedrog duha, nasmejan, pun raznih viceva, šala, a kad je pevao, onda smo i tekako znali da započemo. I baš jednom priliku smo Kemal i ja bili u Leskovcu i čuli smo Marijana i Kemo je tad rekao, jao, neću, valjda mora da pjevam, jer je počela pesma. Njegova, jao, vozio sam cijelu noć i onda odzapevo Marijan. I kažem, Kemo, joj, ovo je mali isti ko ja. Tako, mislim, ne liče, ali glasovno stvarno su... Pa zato sam rekla, kad zatvorite oči i slušate, to je to. Ali kako je onda došlo do toga da se snimi jedna duetska pesma, Uz tebe mogu sve? Da. Kao... Šta? Pozvao me Marijan i kaže, evo, sad, nažalost, Kemo više nije sa nama, ali eto, ja bih volao da ti sa mnom snimiš taj duet i ja sam se odazvala njegovom pozivu i eto, bila gost tada i u Leskovcu, pa onda smo snimili ovde numeru i tako, eto, ja sam i pustila Keminoj čerki Adrijani, čule i Branka i njima se jako svidjelo, tako da... A što je važno? Što je jako važno. Ja sam to želela. Prosto znam da i Gane Peciko za s njim sarađivao ovdje i tako dalje. Otići ćemo i do Gane, još nismo stigli. Samo smo ga sreli uz put, ali eto, možda će sad i čuti prvu pesmu. Tako, eto, mislim, meni je drago što je to sve krenulo. Počinju i koncerti u sećanje na Kemala Montena. Prvo u Lisinskom u Zagrebu. Porodica Đele Jusića Mlađeg i njegova supruga Paola, koja je također pevačica, prave njemu čast i velika imena. Čak i Gabi Novak će biti i tako dalje. Oni će taj karavan preseliti i Sarajevo i Beograd, pretpostavljam. I postoji ta Facebook stranica Udruga Kemala Montena, koji smo mi, eto, i članovi, želimo da pozovemo sve da se zainteresuju, da vide kako izgleda to, da se učlane, vrlo simbolično na godišnjem nivou, razne su pogodnosti, a sećanje na njega traje svakako i kroz pesmu, ovu i kroz udruženje. Da, ali to, dakle, krenuo si putem koji nije lak. S jedne strane, imaš svoje ime i prezime, imaš svoje želje, imaš svoju karijeru, želiš da je gradiš, a toliko te ljudi ne poredi, nego, dakle, vrlo podsjeća to što ti radiš na ono što je on radio. Da, pa Montena... A jedan je Kemal bio, Montena da. Montena je bio baš velika, velika legenda. Volim ga, znači, uvijek ću ga voliti, kao klijent sam ga voleo i zato sam nekako poprimio to šta je on radio, šta je stvarao, znači, njegov repertoar celokupno poznajem. Ova pesma koju smo snimili, eto, moja prijateljica Marija je napisala tekst, da pomenim. Nebojša Kocić, moj klavijaturista, Marija i ja smo napravili melodiju, a aranžman je uradio Kiki Lesandrić i nekako je stvorena bila da otpevamo ja i Jelena to. Da li u nekom narednom periodu želiš da potpuno izađeš sada iz tog stila u kojem se ipak, koliko ja vidim, pronalaziš? Da, ja sam krenuo sa snimanjem svojih novih pesama i CD-om, nadam se, ali ovo je bilo nešto što mi je jako bitno. Eto, to se desilo, znači, čovjek je umro, znači, mi ga poštujemo, volimo i ovo je nešto najmanje što možemo da uradimo, znači, mnogo čast. Mi ćemo nešto kasnije i čuti uživo u našem programu kako zvučiš ti, ali ajde sada da vidimo i čujemo pesmu Uz tebe mogu sve i spot pre tri dana je izašlo, tako? Pre tri dana, tako, da. U stvari, premijerno ovde u jutarnjem programu svakako. Mislim da još niko nije zvanično obavešten, mi smo ga postavili na YouTube, ali evo, prvi put i premijerno. I mi želimo da čestitamo i novu godinu gledalcima i tebi i Srđanu i porodici i eto, uspešan koncert u Areni u petak da poželim. Hvala, da, bit će sigurno. Hvala vam puno na gostovanje i sve najbolje. Uz tebe mogu sve.
tiho svila. Niz moju kožu spuštaš se tiho. Stegni me, beži